年轻的，年轻的。老的，老的。十一，十一。十二，十二。十三，十三。十四，十四。十五，十五。年轻的，老的。十一，十二，十三，十四，十五。S našim tečajima ćete metodom dugoročnog pamćenja naučiti preko 5000 pojmova. Ta je metoda učenja još efikasnija od ovog videozapisa. U tečaju ćete osim toga naći mnoge raznolike i zabavne vježbe. 16 16 17 17十八，十八。十九，十九。二十，二十。再见，再见。钱，钱。十六，十七，十八，十九，二十。再见，钱。Na našoj web stranici 17-minute-languages.com ćete naći sve jezične tečaje i u obliku besplatne probne verzije. S njom možete isprobati sve metode učenja i usvojiti dodatne pojmove. Naučite strani jezik znatno brže nego s konvencionalnim metodama. Wen. Wen. 好，好。坏，坏。哪里，哪里。男人，男人。女人，女人。小孩，小孩。问，好，坏。哪里，男人，女人。小孩。Tečaji su podržani na ovim operativnim sustavima: Windows, Mac, Linux, Android i iOS. Metodom dugoročnog pamćenja ćete jednostavno i brzo naučiti tečno se sporazumijevati. 见面，见面。
朋友朋友水水啤酒啤酒早餐早餐吃吃喝喝见面朋友水啤酒早餐吃喝Raznoliki dnevni zadaci i veliki izbor metoda će vas svakodnevno motivirati. Naći će se neka zabavna metoda za svakoga.